Publika je već navikla četvrtak u Eliti je predviđen za emisiju gledanja snimaka, tokom koje su učesnici pomenutog realitija suočavaju s onim što su pričali ili radili jedni drugima iza leđa. S obzirom da tokom pitanja gledalaca takmičari mnoge stvari negiraju, snimci su tu da dokažu kompletnu istinu koju ukućani nikako neće moći da poreknu, a ostali će surovo komentarisati ono što se vidi na prikazanom klipu. Kao i uvek, veliki šef je pripremio brojna iznenađenja, pa će tako ukućanima prikazati najzanimljivije klipove iz proteklog perioda. Mnogi takmičari će biti totalno raskrinkani. Miona Jovanović je, na primjer, sinoć priznala da su ona i Nenad Aleksića imali ipak seksualne odnose, pa nije isključeno da će baš to ukućanima biti prikazano, kao i vrele akcije Maje Marinković i Stanislava Krofaka, koju oni i dan danas negiraju, upravo zbog Stanislavove ćerke, koje je Krofak obećao da neće biti intiman pred kamerama, kako je ne bi priređivao neprijatne scene. Podsjećanje Radiša i Miona su sinoć imali žestoku raspravu zbog Stanislava. Reper je ponovo sumnja u njene emocije i smatra da ipak nije emotivno raščistila kada je u pitanju njen bivši dečko, a današnji snimci će dokazati kompletnu istinu. Da, samo je komentarisao, odgovorila je Miona. Šta tražiš sa mnom? Stvarno deluje kao da imaš neke emocije, rekao je Nenad. Ti menjaš mišljenje svaki dan, šta hoćeš od mene sad? Pitala je Miona. Prestani da pričaš o bivšem dečku, ja ću izaći iz tog cirkusa, rekao je Aleksić. Nisam pričala, on je o meni, izvoli, izađi, rekla je Miona. Rekao sam ti iskreno, volim te kao Boga i želim s tobom sve, ponižavaš me i vređaš, što govori o tebi, rekao je Ša. Batali me patetike, skloni mi se s očiju, ne zanima me, da li mogu na miru da jedem, ostavi me na miru, kazala je Miona.